Kraljevina Norveška je kroz dva projekta dala više od 800.000 evra organizacijama civilnog društva u Srbiji. Ugovore o donacijama potpisali su norveški ambasador Nils Ragnar Kamsvag i predstavnici tih organizacija koji kažu da se nadaju da će kroz njihove projekte u Srbiji zaživeti norveški standardi. Reč je o projektima u oblasti ljudskih prava, obrazovanja, socijalne zaštite, medija i drugih. Ambasador Kamsvag najavljuje da će pomoć Norveške našoj zemlji ove godine dostići 10 miliona evra.